dešavalo. Pa evo, Ivane, tebe da pitam, kakav je to Aleksandar u stvari? Šta je ono, zbog čega nismo videli, evo, za ove dve nedelje pravog Aleksandra? Najviše nismo videli njegove neke šale, neke smicalice koje bi mogao da pravi. Malo su krenuli, video sam oni sa ovim futbalerčićima da se zezaju, ali mislim da nekako kao da nije svestan da su tu već dve nedelje i da bi već mogao polako da se budi. Nego misli ono, ima još vremena, pa polako, ali dobro. Onda nije zanimljiv i da nije interesantan, ne bi se ni našao. Naravno, u eliti, tako da je sigurno da svako od njih ima i tekako šta da pokaže, da možete da mu kažete nešto, da možete da onako drmnete, ja probudite. Ja mislim, to najviše i fali. Da neko kad bi mogo da mu kaže samo je sve okej, okay, lagano. Možda mu je i ovo neka opomena. Previše. Moguće. Da. Mislim da... Nadam se, ako bi ostao, da bi se i tekako trgao. Jer Aleksandar je sušta suprotnost od svega ovoga što je do sad pokazao. Da. Jer on je ipak tolke godine trener sa decom, njega deca obožavaju. Prosto nije to taj Aleksandar. Sa decom je lako, nego sa i maturima je teško. Problem, da. Ima je problem. Da. Uruše, šta kažeš tu, Jasmina, Ana je stvarno neko koji je društveni. Yes. Stvarno je neko koji ima i svoje stave. Vidi se da su onako gospodski od nekih tema. Prosto drži. Ona je prirodno takva, Dušice. Znaš, gostovala si kod nje više puta. Ona je prirodno takva. Dakle, ona, kada neko ide džonom na nju, ona ne ide džonom na njega ili na nju. Dakle, ona je vrlo u tom smislu odmerena, vodi račun o svemu. Mislim da je ona ove dve nedelje njih samo posmatrala. Dakle, kako se to kaže, upipavala puls. Videli smo juče situaciju koja je bila sa Janjušem i mislim da je samo pitanje momenta kada će ona, kako se to kaže, da... Ode u potpunu orbitu. Da, u potpunu orbitu, da. Mislim da je malo teško palo što je zatvoren prostor u pitanju, što je imala problem sa hranom, to je pričala sa cigaretama. Tako da, u principu, vlada sobom i posmatra ljude oko sebe. Tako da, mislim da je stvarno pitanje momenta kad će ona da pokaže ono, svoju najbolju stranu. I do koje mere ona može da gleda i da posmatra, pa negde i da trpi ako se nešto kaže. Znam neke koje možemo mesecima dok nekako ne pukne film. Nije po pitanju pucanje filma, nego prosto samo je posmatrali ljudi oko sebe i onda ću u jednom momentu da shvati da možda da ono na što bi prećutala, da ne treba da prećuti, nego da treba da kaže ono što misli. To je to. Pa mislim, otprilike možda još nedelju dana, dve plafon. Ako ostane, ja verujem da će ostati. I hajde da vidimo što se to dešavalo još sa Aneli i Janjušem i Jovanom, a oni će vidjeti...